mi je da ste došli danas, ja se nadam da neće biti kiši, neće biti grubova ubrata i da će nam vreme dozvoliti da odigramo ovaj turnir. Ja ću ovako sada polako da prozovem svu dečicu jer imamo neke prijave od prošli put, neke nove, pa da ne napravimo neku zabunu. Ajmo ovako, kako koga prozovem stane tu, važi, taman se i slikamo na kraju. Viktor Višnjić. Viktor Višnjić. Viktor Plemir. Ali znamo da je tu. Zovite Viktora, ja idem dalje. Matea Jokić. Viktor i Matea. Evo ga Viktor. Evo Viktor. Prođi napred, hajde. Viktore, dođi ovde. Matea Jotić, tu stanite. Taman za sliku. Emilija Isidorović. Ako pogrešim neko ime, izvinite, što sad. Veljko Predolac. Ko je taj mali? Evo ga taj mali. U prvom redu, Veljko. Đorđević Uroš. Hajduki. Evo ga. Jel stigla Teodora Ristić? Ona nam je prijavljena, ali nismo sigurna da... Veljko, Uroš, mirujte. Dobro, idemo dalje. Marko Šavija. Marko Šavija ima dugogodišnje iskustvo na našim turnirima. Stojiljković Đorđe. Hajde, Đorđe. Mina Nikezić. Dobar dan svima. Lena Markovski. Evo je i Lena tu. Jel ti? Ti Lena? A, izvini. Jel tu Lena? Nije Lena tu. Nije. Dobro. Grahovac Katarina. Ilić Hana. Hane. Znači ovako, delimo se u grupe od po četvoro ili troje, zavisi od broja. To ću za 5 minuta da izbacim raspored. Sad moraš. Dobro, ajde. Znači, onad igramo na te zadnje terene, tamo broj 1 i 2. Deca i grupice, imamo 4 terena. One koje pročitamo idu sa mnom i sa ljudima koji nam pomažu na terene da igraju svoje mečeve, a ostale ostajete unutra i imate opciju da sa Milenom, gde nam je Milena? Evo me. Sa Milenom pričate malo o cveću, pričate neke stvari i naučite možda nešto novo i možda nešto interesantno. A ko hoće može da gleda i mečeve, kako kome se dopada. Danas tu sa nama je Nenad Bukarica, urednik, glasnik, sve u malim igračima. Dobar dan. I napisat će divnu reportažu o nama. Tu možete da pogledate almanah koji je Nenad napravio i gde su svi registrovani igrači ili skoro svi u Teniskom savezu Srbije. Neko ako nije kupio svoj almanah može da ga kupi. Oko 1 sati nam dolazi jedan, ajde da kažem, važan gost, meni je dragi važan, Dejan Vukojčić. On je koordinator Teniskog saveza Srbije za tenis sens. Biće malo priče za vas roditelje, da malo čujete, vidite, pitate šta vas zanima u vezi tenis sensa, u vezi celog tog nekog procesa. I ja bih vas zamolila da ga sa pažnjom poslušate i iskoristite njegovo prisustvo i eto, možda saznate neke stvari koje vam do sada nisu bile jasne. Jel možemo sad nekako da se slikamo svi zajedno? Može! Za servis imate dve mogućnosti. Prvi servis, drugi servis i servira se kako može i kako zna. Od ozdo, forehandom, prvi servis, čak i ruku. Ubaci ako smeš. I ako može. Šalim se. Znači dva servisa, ako dva puta pogrešite u aut, gubite poen. Ok. Ako stavite Milošu samo i možete da počnete da igrate.
tu, svako je, neko je, neko je pored, jer oni ne znam jest, ni da broje, ne znam pojma, uglavnom. To je otiš. Ovo si krepe. Samo se skloni da ne smete tu. Super. A to da krene. A zato da ne Thank you.
ja sam kupao sam. Nije bio, si sam. Ako pogrešiš, onda nema pojma. Šta je gleda? Novo smo kasnili sad. Da. Thank you.